Neće nas podeliti, nećete uspeti, nema svađi, svi smo jedinstveni. Večeras je sa nama i Nenad Kulačin iz emisije Dobar loš zao sa televizije Šabac. Dobrodošli. Bolje vas našao na ulici. Recite mi kakvi su evo vaši utisci večeras? Ovo je moja prva šetnja u Beogradu posle šetnje za Olivera, pošto u međuvremenu je počela i Srbija da se budi, tako da sam sada između dva gostovanja u neka dva grada došao do Beograda i meni je fenomenalno. Ja se fenomenalno osjećam na ulicama Srbije, znači ne samo u Beogradu nego svuda, tako da apsolutno mi prija i napokon je malo jer je otoplilo, nije više tako hladno, tako da je super. Kakva je energija u manjim gradovima? Držali ste par govora? U manjim gradovima je fenomenalno, izuzetno cenim ljude koji uprkos strahu, pretnjama, strašnim ucenama odluče da izađu i da iskažu svoj stav protiv ovog režima i ja se tim ljudima divim. Jednom prilikom sam rekao da je onih 19 ljudi što je spomenuo Aleksandar Vučić u nekom nastupu u Gračanici sa podsmehom, ja sam rekao da je tih 19 ljudi hrabrije, važnije i veći od svih onih ljudi u autobusima koji Vučić sada vozi iz mesta A u mesto B. Kako napreduje Dobar loš zao? Emisija Dobar loš zao hvata veliki zalet, verovatno malo nam pomažu ovi protesti, pa nas onda ljudi malo više gledaju, jer naš stav je tu negde kristalno jasan. Mi ne koketiramo sa bilo kakvom vrstom prerade istine ili bilo šta, onako sirovo i surovo, tako da ja mislim da to ide svojim tokom i drago mi je što sve veći broj ljudi u Srbiji vidi tu emisiju kao nešto što je sasvim normalno i prirodno da postoji u ovakvoj zemlji sa ovakvim režimom. Hoćemo li se izvući? Moramo jednog dana svakako. Da li se omča više steže ili opušta? Jedina omča koja stoji nekome nad glavom i na vratom, to je omča koju Aleksandar Vučić stavio ovom narodu pre 7 godina. Mnogi se bude sada i postaju svesni i sve te priče o tome da je Savez za Srbiju, da su građani koji podržavaju, da je njihova politika, silovanje, linč nasilje, vešalo, su toliko smešne i glupe i nemam reči, mislim, sad ćemo mi kao vas da vešamo na ulici, probog ljudi, ako vi niste u 21. veku, mi smo u 21. veku, stegli ste nas sa svih strana, ne možemo da dišemo i ako nešto uskoro ne uradimo sa tim omčama, mi ćemo nestati. Da li ste možda potpisali sporazum sa narodom? Jesam, ja to podržavam. Ja sam neko ko veruje da političke partije u ovom trenutku moraju da preuzmu ovu situaciju u svoje ruke, jer anarhija ne vjerujem da će bilo gde da nas odvede. Vaša poruka za kraj neka? Pa moja poruka za kraj je ta da je mnogo dobro to što je počelo, a da je još bolje to što ćemo se izvući. Hvala vam. Hvala i vam. Večeras je sa nama Borko Stefanović. Hvala vam što ste pristali da govorite za inicijativu Spika. Možete li da nam kažete za početak evo vaše utiske večeras? Večeras su građani potpisivali sporazum sa narodom i ubacivali ga u kutije. Da li smatrate da je bila uspešna akcija? Bila je vrlo uspešna i ja mislim da je sporazum sa narodom jedna velika stvar. Zbog toga što su svi politički opozicioni akteri, dakle koliko god nas ima, su se obavezali i rekli šta tačno hoćemo da uradimo u narednom periodu. To je ponuđeno narodu, ponuđeno građanima. Oni su svojim potpisima večeras počeli to da overavaju i da nas drže odgovornim za ono što smo obećali. Ubacili su zaista velik broj sporazuma, kopija sporazume u glasačke kutije i to će nastaviti da se dešava u svim gradovima i opštinama gde se protestuje, a kojih je sada, kako čujem, preko 65 u Srbiji. Taj broj će sve više rasti, energija je ogromna, broj ljudi je sve veći,
i prosto je, mislim, sada svima jasno da ovo više ne može da se zaustavi. Jako sam srećan zbog toga, srce mi je ogromno i onako osjećam se super kada vidim da više niko od nas nije usamljen i da svi zajedno želimo promenu ove zemlje na bolje, bez obzira na sve naše razlike. Gde građani mogu da potpišu sporazum sa narodom osim subotom na protestima? Mogu da ga potpišu na protestima po celoj Srbiji, a uskoro će biti i online, dakle na sajtu će moći isto tako da se uradi. Možete li da nam kažete, evo, kako se vi sada osjećate? Prošlo je već više od mesec i po dana od napada na vas. Kako se sada osjećate i kako sada gledate na taj nemili događaj koji je mogao tragično da se završi? Pa znate šta, zaista ne bih to poželeo nikome, ni najgorem neprijatelju, ni protivniku, oponentu, kako god hoćete. Znači, to je prosto nešto što je obeležilo sve ovo, to je bila iskra, ta, kako neki ljudi mi kažu, grudva koja je pokrenula lavinu. Ja ne mislim da ljudi izlaze zbog mene, izlazi svako zato što osjeća da u ovoj zemlji ne valja ništa od ekonomije, socijalne zaštite, uništenja jednakosti, nezaposlenosti, malih, mizernih plata i penzija, masovnog iseljavanja našeg naroda u inostranstvo, uzurpacije medija i svih sloboda koje smo imali, tako da možda je neka ta iskra potrebna. I mislim, kada pogledam sve to iza sebe sada, mislim, eto, neka bude da se samo to desilo i neka se na tome završi. Ja bih voleo da to bude i početak i kraj bilo kakvih neželjenih situacija, da se više nikada ne ponove. Uostalom, zato smo svi u protestima, zato smo svi u šetnjama, da oduzmemo mogućnost bilo kome da uzurpira državu, da uzme u svoje ruke, da angažuje batinaše i da deli pravdu po Srbiji kako taj neko to hoće. Dakle, to mislim da će i ta krv u Kruševcu zaustaviti. Mislim da smo pokazali da u ovoj zemlji, ako je neko političar i ako nije političar, dovoljno je da misli suprotno od ovog režima da će biti meta. Dakle, ta granica veštački stvorena između opozicije i naroda, koju je režim nametao 7 godina, pokušavajući da kaže da smo mi svi u opoziciji, lopovi, lažovi, prljavi, odvratni, ološ, kriminalci, je izbrisana te noći u Kruševcu. I znam, ima ljudi koji u svojim govorima kažu i za kuću novinara Jovanovića koja je zapaljena i ubijenog Olivera Ivanovića i hiljade drugih primjera nasilja protiv neistomišljenika, pa nekada neki desi se i da zaborave na taj napad u Kruševcu, ali ja šetajući ovde s građanima vidim da narod ne zaboravlja. Tako da zaista neka ta žrtva bude prva i poslednja i mislim, možda je ovo neozbiljno da kažem, ali nije mi žao. Da li ste čuli za napad, odnosno incident sa Milojkom Pantićem, kada je poliven vodom, mislim u Knjaževcu da se... Ne, desilo se u Kikindi. U Kikindi, izvinjavam. U Kikindi se desilo, naravno to pokazuje da je režim nervozan, da su oni u panici, da ove desetine hiljada ljudi po gradovima Srbije više ništa i niko ne može zaustaviti i plašim se i upozoravam ih da ne pribegavaju nasilju i provokacijama. Dakle, što budu dostojanstveni u svom odlasku više, to će oni i lično biti sigurniji. I ja to evo sada im kažem kao neko ko je bio žrtva, jedan od 1000 žrtava ovog režima, ni po čemu poseban, ali im kažem budite dostojanstveni u svom porazu i dostojanstveni u vašem odlasku i dostojanstveni u vašem suočavanju sa budućom pravdom proisteklom iz zakona. Nemojte da pravite mrlju koja će vas zauvek obeležiti. Nemojte ljude gađati kamenjem, flašama, polivati vodom, nemojte slati batinaše, nemojte praviti gluposti. Ovaj narod je miran i dostojanstven, budite i vi u vašem dolazećem porazu. Nije ništa strašno, ne boli, ostaćete bez novca koji ste pokrali, ostaćete bez privilegija, ostaćete bez vaših velelepnih vila ako ste ih stekli protivzakonito, ali ostanite bar ljudi. Koji je prvi korak naredni koji planira Savez za Srbiju da uradi? Pa pre svega mi ćemo nastaviti da u okviru sporazuma sa narodom okupljamo sve, i građane, i strukovne udruženje, istaknute pojedince, i omladinu, i nezaposlene, i poljoprivrednike, i malinare, i ljude koji se bore za reke protiv mini hidroelektrana, dakle sve ljude, svi su dobrodošli pod jednu kapu, ta kapa se zove 1 od 5 miliona i ona se zove Sporazum sa narodom. Ona je sada mnogo veća, šira i jača nego Savez za Srbiju. Savez za Srbiju će nastaviti da se širi
ponedeljak pravimo Savez za Srbiju u Kragujevcu, svi su dobrodošli. Dakle, bit ćemo zajedno u tom frontu, svi mi koji smo potpisali i koji ćemo potpisati sporazum sa narodom, u jačanju ovog protesta, u masovljavanju ovog protesta i svim budućim akcijama koje će biti i kreativne i dobro osmišljene i koje će dovesti do neminovnog pada ovog režima koji ne može da nas namami ni na kakve lažne cirkuske izbore. Dakle, to više ne postoji, nikakve skupštine, nikakva zasedanja, nikakve laži njihovog režima. Dakle, skupština i narod su na ulicama, ne postoji više ništa, to je to. Narod je država, da. Ako biste evo za kraj mogli neku vašu poruku još? Pa ništa, samo da kažem da nastavimo ovako, da budemo jedinstveni, među nama nema svađi, nema podele i dostojanstveno, mirno, složno, snažno, nemojte da nasednete na provokacije, nemojte, uvek će biti neko ko misli drugačije, ko hoće da iskoristi proteste za neku svoju političku agendu, svoju promociju, toga je uvek bilo i 90-ih, dakle to je stvar folklora, ja na to gledam sa simpatijom. Dakle, neka ljudi, šta ja znam, ako ih nije blam, neka ističu svoje transparente, ali mislim da narod, ovde kad pitate građane, niko na to ne obraća pažnju, to je ta snaga. Dakle, neće nas podeliti, nećete uspeti, nema svađi, svi smo jedinstveni i kad nemamo iste programe, kad nemamo istu politiku, želimo normalnu, slobodnu, dostojanstvenu, socijalno uređenu zemlju, punu solidarnosti i jednakosti, ono što su naprednjaci oteli od nas. Mi to hoćemo nazad, u ruke naroda. Hvala vam. Hvala puno. 11. protest, jedan od 5 miliona u Beogradu, protekao je bez većih incidenata. Građani su imali priliku da na protestu potpišu sporazum sa narodom i da jedan potpisani primerak ubace u neku od desetina kutija koje su se nalazile po strani. Ovaj sporazum biće ponuđen i učesnicima protesta u ostalim gradovima širom Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ovaj sporazum ocenio je kao jedan besmisleni papir, praznu ljušturu u kojoj nema ničega, pišu gluposti i to su sastavili oni koji su razorili i opljačkali Srbiju. Premijerka Srbije Ana Brnabić je naglasila da je taj dokument sklepan i da za one koji su ga potpisali taj ugovor Srbija nije važna. Tekst sporazuma možete sami pročitati i proceniti, pa nam u komentarima napišite da li mislite da su ove osude na mestu. Desetine hiljada ljudi već su stavili svoj potpis na ovaj sporazum. Opozicija ga ocenjuje kao veoma važan, ističući da on ne predstavlja koalicioni sporazum, već most sa narodom koji protestuje i njihovu obavezu da rade na ostvarenju svih tačaka sporazuma. I dok se danas, 17. februara, u Prištini slavila 11. godišnjica jednostranog proglašenja nezavisnosti Kosova, desetine hrabrih građana Kosovske Mitrovice sinoć je ponovo prošetalo gradom u znak podrške protestima jedan od 5 miliona. Među okupljenima bila je i supruga ubijenog Olivera Ivanovića. U toku mirne protestne šetnje pojedini ljudi su dobacivali i provocirali. Organizatori skupa istakli su da trpe velike pritiske vlasti iz Srbije. U severnoj Kosovskoj Mitrovici su danas osvanuli plakati sa natpisom 11 godina okupacije. Molimo vas da klikom na dugme pretplati se podržite naš rad. Do sledećeg vikenda, spika se spika.